Ćao ljudi, dobrodošli u novu epizodu Priče sa tatamija. Imamo goste iz Tandera, drugi put. Nova stara epizoda. Nova stara epizoda. Prva nije išla zato što imali smo malih problema sa zvukom, tako da ovo će biti prava. Tu su Ivan i Gaja, tako da dobrodošli momci. Drugi put. Da. Bolje vas našli. Niki i ja tu, standardno. Tako da, dobro. Standardno autističan. Znaš, malo pre smo pričali o autizmu u jiu-jitsi, tako da prvo pitanje za Gaju. Kad si saznao da si autističan? Šalim se, pošto je izdešavalo svašta umeđu vremenu i jedna od bitnih stvari je tvoja povreda. Kako to napreduje, da čujemo. To prvo. Ajde ispričaj nam prvo šta se desilo, kako si se povredio. Ovako, pa ništa, na treningu, u suštini, kako se zove? Da, Sulive Stretch, sleđa. Pa da, sleđa uhvatio čovek Sulive Stretch i prilikom pada samo se čulo bum bum. Ja rekao stani i rekao nastavimo dalje. Međutim kako se krenuo da ispravim nogu, vidio sam ne radi, ne vraća se nazad. Ne, hoće da se ispravim, nego neće se vrati nazad. Zadnja loža popucala. Ništa, ja probao da ustanem i opet ne mogu baš da koračim. I eto, tu je bilo par dana onako bol i srećom Vin mi je rešio oporavak. Poslali ste me u Phoenix kod Vuka i tamo odradili su mi odlično oporavak, bez problema, sve prošlo jako brzo. Dobro ide stvarno. Pa da, jako brzo mi sve. To je bila, kako se ja sjećam, kao Vuk je predložio kao novu eksperimentalnu metodu da testiramo. Delo je da je za sad je mislim nikakve probleme. Inače, zanimljivo je, Vuk je samo išao u srednju. Pa da. Tako da oni su stvarno i sa majstorom vrhunski sve to odradili. Zašto ti nisi pomogao Gaju oko povrede? Ali i drugi deo isto izvina Ristić. Aha. I on mi pomogao posle oko vežbi, sad i dalje radimo. Evo. Nemke Ristić majstor za rehab. Da, naravno. Majstor rehaba. Tako da, ovaj oporavak, zahvalim Binu. Počinjemo oko sa reklamama za Phoenix i za Nemanju Ristića. Nije plaćeno? Nije plaćena reklama, ali eto preporuka. Ali imate procent. Za Phoenix i za Ristić, znači uspešno ide kao oporavak. Kad misliš da će moći da se takmičiš? Takmičim, pa za koji mesec sigurno. Dok se pripremim, sad tek treba krenem sa sparinzima za koju nedelju, pa dok se spremim za... Kad odobre ovi iz Phoenixa i Ristić, da, može. Da. Super. Dobro. Sa sparinzima zato što vi ne radite tehnike. Da. Tako je, ne radimo tehnike. Ne mogu da treniram, pa da. Nije rekao da trenira. Nego da sparinguje. Moram početi sa sparinzima. Pošto počeo da trenira, inače, nešto malo. Kako se on uklapa, tvoj sistem rada? Gajić, savršeno se uklapa. Trenutno se ne uklapa nikako. Ne mogu prisustujem jer su to samo sparinzi. Šalim se, ne, čak ja se baš i ne slažem što tako brzo krenuo da radi neke pokrete. Dobro, ako su odobrili. Nisu odobrili. Pa nisu, to ti kažem. Onda radi, nema. Kajo jebi ga. Pa to ti kažem. Šta su ti rekli ovi? Pa nisu ništa, ali mogu ja. Dobro, ajde. A možda da drilluje samo tehnike? Ne. Ili to... To je zabranjeno. To je zabranjeno. To je zabranjeno, ne smije da se drilluje. Drillovanje je zabranjeno reč, šalim se. Ja sam šalim stvarno. Poslije ćeš nam objasniti svakako za ljudi koji ne znaju taj CLA pristup treninga koji ti koristiš, pa zašto se to razlikuje, da li je to ekološki, kako pristup ili nije, ili pozemlje nešto, tako da o tome ćemo isto malo kasnije. Tu sve isto, ali... Ti ćeš i meni. Da. Dobro, kako vam je u Tanderu sad? Pa super je u Tanderu, koji je sad već mjesec treći? Ima. Januar, februar, marč, april, četvrti, da, već 4 mjeseca radimo. Dobro je, lepo je krenulo, stvarno zadovoljni smo. Naravno, kao i sve novo, ima nekih problema, ali to su sitnice. Ne rade ti tuševe, male su slačionice. To znači da vas dosta imate, dobro? Da, ima nas, zapravo nas ima dosta. Tako da je dobro, dobro smo ekipa, mislim, lepo smo se našli, komuniciramo, to je jako bitno.
sve što ima neko da predloži, predlažemo jedni drugima, tako da je dobro, lepo je stvarno lepo. Ko vodi treninge sad tamo? Ti radiš jiu-jitsu Ja što se tiče jiu-jitsu i za odrasla za sve? Da. Anđela ti je asistent. Anđela je asistent, Miloš će, kad se oporavi, kad dobije dozvolu, da krene da asistira i braca. Kao kapiram da ga neki ljudi znaju, neki ne znaju. On je proćelav čovjek. Lep. Isto na strunjači zahvaljujući Vinu i Vuku. Da. Znači da nema Vuka, Thunder bukvalno ne bi postojala, ugasila bi se grappling sekcija. Samo bi se ja upropastio, najvjerovatnije od treninga. I da, brace je... Samo ko je sledeći. Brace je Vuko, disk mu je Vuko, pa ga je Vuko perisao, tako da Vuče, hvala ti na svemu. Tako da, ali njemu je super oporavak i on se vraća za 10 dana. On će držati kimono, stara škola, šta da kažem. I to imate, a? I dalje forsirate tu priču da imate kimono. Pa da, vole ljudi, šta da je. Vole ljudi ili volite ti, brata? Pa, volim i ja, ali vole ljudi. Jel će dolaziti ljudi? Ne znam koji ljudi to vole, ali... Ne, stvarno, kako je raspoređeno to, gi i nogi? Jel svaki dan će biti oba ili... Ne. Kimono će biti samo 3 puta nedeljno, nogi je svaki dan. Tako da sad ćemo, pošto morali smo da odvojimo malo grupe, pošto je generalno imaju, ili nam dođe na trening previše, da kažem, naprednih ljudi, koji su prešli sa nama, pa dođu i početnici, pa onda ne možeš, ovima je dosadno šta pokazuješ, a ovima je prenapredno, pa tako da ćemo odvojiti te dve grupe. Krademo vam sistem. Znači to pričaš o nogiju? Da, o nogiju. Da, naprednu i početnu. Sljedeće će da izbaci ecological i samo... Da usvoji vino sistem. Vino sistem, da. Tako da, tako lepo je krenulo. Što se tiče MMA, drži Vukašin. Vratio se sa Tajlanda, tako da je on preuzeo. Smršao je, video sam. Da, smršao je. Značajno. I svi smo se iznenadili zapravo kao gde pola Vukašina se vratilo, pola je ostalo na Tajlandu. Dobro, to je dobar znak, znači posvećenost na maksimum. Da, stvarno. Dobro, jedan jeste stvarno dečka posvećeno, nevjerovatno. Jutarnju grupu MMA drži Strahinja, koji još drži treningi. Da, imamo kickboks i boks, to su Nikola Savović i Zlatko Turković. Oni su momci iz kickboks kluba Novi Beograd. Zlatko se posle prešao to na boks, tako da... Imate i teretanu tamo? Jeste, imamo i teretanu, ali to su ono za privatni treningi 1 na 1, 2 na 1. Ja se izvijem. Tako da, to je to. Dobro, cijel kompleks mislim. Cijel kompleks, da. Imamo i jacuzzi sauna. To je najvažnije, za bracu je najvažnije. Kafica dole, sladoledi, ima sve. Cijel kompleks moram kažem, jeste brutalno. U gostima i na otvaranju i na treningu smo bili zasebno, tako da... Tako da, zanimljivo. Sa izuzetkom sistema treninga, stvarno za vrhunski. To smo pričali malo prije, Niki i ja nismo baš navikli na to da radimo zapravo nešto tokom treninga, nego mi pokažemo malo tehnike i onda tu malo ispravljamo, šetkamo se i onda posle kad su sparinzi, Niki radi redovno, ne mogu kažem, ja nekad preskočim, nekad radim. Niki radi redovno pola sata. Jeste. Tih na kraju, da, to je to, dosta. Kelme zapravo ide sve više bliže meni i meni. Kelme laga. To što manje. Smanjuje i napreduje konstantno. To je ono što je fascinantno. To je to. Pa ne, iskreno i meni je bilo čudno kad sam u onom prelaznom periodu kad smo dolazili kod vas, ja nisam navikao toliko da radim i kao preti kad će ovo da se završi. Hoćemo li malo live da radimo runde? Ne, zato što je tebi bilo glupo da malo blejiš sa strane od sediš, znate, slobodno, znaš, kod nas je to... A ne, tero me braca, vrati, ja bi zablejao, nego braci je bilo glupo, ja rekao, brat, spusti, to su naši ljudi, naši godina znaju oni da ne možemo. Mi nikog ne treba. Mi kad smo došli kod tebe, ti bukvalno kao, ajde se zagrejemo, ajmo malo ovo, ajmo malo ono. Mi smo rokali sve vreme. Sve vreme smo radili. Dok si završio zagrevanje, ja sam bio na aparatima već, znači treba mi vrati infuziju. To je zato što nema ono obično zagrevanje, šalim se. To je zašto... Nije obično. Bilo je neobično. Mora da se trči malo u krug, da se razmrda telo. To sam trebao da vam dam, na to ste navikli. Kolutovi, napred nazad, trčanje u krug. To.
To. I znaš kako je kod nas ovdje? Pa da. Sklekovi. 15 minuta. Nisam to vidio kod vas, ali da. To je finisher, sklekovi trbušnjaci. Šalim se. Nije to smo izbacili, ali dobro. Ne, pričat ćemo na tu temu kad dođe nešto. Kaži mi kako funkcioniše sad, video sam da je Duško zvanično postao deo tima Nemanje Miloševića, tako? Jeste. Kako funkcioniše sad njegovi treninzi i to je? Pa funkcioniše tako što idemo... Jeste se na neki način spojili sa CDS-om i dolaze kod vas i to je samo znači... To je samo Duško, naravno, treba mu je trener, niko od nas nema, da kažemo, dovoljno iskustva da to radi, tako da je otišao kod Nemanje Miloševića u CDS, mislim sa celom onom ekipom koja je sada u CDS-u. Mislim, regionalno u Mislim da su trenutno, Znači. Ok, imamo tamo... Tako da vrhunska odluka. Da. Svaku noć je tamo. Mislim, svako večer, baš ne. Ovo je moglo osmisleno. Noći u CDS-u, to je već... Ovo je bilo slučajno rečeno. Poznajući tipa ljude poput, ne znam, Pešuta, Špice i to noćiti u CDS-u je riski. Riski. Šalim se. Svako večer je tamo i utorak, četvrtak kad je Nemanja ovde u BG-u, on je... Gde su ono? Viline vode. Da, Viline vode. U Mega Gymu, da. U Mega Gymu, da. Tako da tamo je trenirao sa njima. Super mu je. Vidim da mu je lepo. Kad je meč sad njegov? Vidio sam najavu, ali sam zaboravio kad je tačno. 1. juna. Ili 31. maja, ja ne znam. Ajde kažemo da je naš prvi jun. Tu neki. Već ćemo prvi jun. Može 31. ali... Da. Prvi jun. To je to, tako da, on je tamo. Dobro, ne viđamo ga, hvala Bogu više. Šalim se. To je to, nema nešto... Ima nešto najbolje. Smemo da sponzorišemo, ne smemo. Recite, bre, slavo. Pusti se, bre, ode si. Došao nam je Red Bull. Ne znam, neki sex shop nešto. Ne, nije. Došao nam je Red Bull, Zavisi šta, nemoj sad. Ovako, ljudi. Nećemo o tome, Nikola. Znam ti. Red Bull nam je došao u... Ne znam kako idu, daju promocije, nemam pojma, pa će jednomesečno da prave žurku na open metu. Žurku, da. Će biti DJ. Biće DJ, zapravo, da. Znaš da imamo... Pa sad. Nagovorimo da dođem, brate, pustima DJ-a. Biće igračica, biće besplatni Red Bull, šalim se. Ali, da, imat ćemo na onoj platformi gore. Imat ćemo DJ-a i kao puštat će muziku. Dolazimo, kad je to? Pa ne znam kad ćemo da krenemo. A čekaj, to će biti će to biti za vreme Open Meta što ste zakazali? A to ste nam uvalili ovo da ne možemo da dođemo. Ja, možemo i to pomerimo zbog vas. Ja bih da sa našem mestu stvarno je rano Open Meta. Ali sad bez šale, vidi, kad je Open Meta od 2 do 4. Subotu. To je vreme ručka, čoveče, porodično. Mislim, daj malo se uklopite. Ko ruča u 2? Mi završimo trening u 2:30 i odemo na ručak. I mi bi mogli oko 7 na Open Met, recimo. Znači, to bi realno da stvarimo. Optimno normalno. Ajde, razmišljat ćemo kad budemo pravili A što je najče pre bio od 4, je li tako? Jeste, ali to je bilo baš kratko. Da. Ja mislim da je... I mi rekao, tamo ćemo doći. Mi smo toliko menjali taj raspored da više ni ja sam ne znam. Od 2 do 4 je neoptimalno za Open Met. Ja samo to imam da kažem. Da. To nije ni za dremku sad, da li da dremneš, da li ručaš, Na sljedećem sastanku glas vina da se Open Met pomeri. Molim da se uračuna. Da se glas vina uračuna. Prati, ja glasam da se malo pomeri, da bi dolazili. Jeste. Na žurke. Jeste. Organizovat ćemo kod vas DJ-a, brad. Kod nas je nedeljom u 6, ali to ti kažeš to je optimno. Znači ručaš od 2 do 3, do 6 svariš, 3 sata. Jeste, ali trenutno tako baš odgovara. Još po to DJ, vazi, tamo padne mrak, malo zatamne svetla, malo da atmosferu napravi. Da, nemojte... Ima tu kafanu pored nas. Ja sad predloge dajem, ovo za igračice stoji. Dobri su ti predlozi, ali... Plus size ako možemo. Da, tako da eto i to ćemo baciti na Open Met. Dobro, lepo. Hević. Žurku, heavy. Super.
Super. Malo da pričamo i o trialsima. Mi sad gledamo kao da deja vu, kao da ponavljamo temu. Čekaj, smo već pričali, ali nije dokumentovano. Tako da ćemo malo da popričamo. To su novosti bile za DJ-a, za Duška. To smo sad... Da, ovo je... Sad se vraćamo... Ovo je ekskluziva, da. Bracina operacija. Da nam da materijal za... Bracina operacija. Jeste. Šta se desilo umeđu vremenu? Dosta dobrih tema. Trialsi. Sad ispočeli. Trials. Da pričamo kako nam je bilo i... Pa da, možete i to kako je bilo Hrvatski, Zagreb. Gaja je radio, to smo već i pominjali. Gaja je imao do sad, znači od srpskih nastupa na Trialsima, ja mislim najbolji nastup. Ne znam da je Iko stigao do trećeg kola Trialsa. Da, ja isto ne znam, mada ne pratim to. Ne znam, možda nekad ranije, ali... Ne, u skorije vreme sigurno. Ja imam informacije, ti si imao najbolji nastup. Da, ali opet nije tu nešto impresivno, to je koliko, treće kolo. Dobro, ali imao si dobar meč u trećem kolu. Koji je bio ono... Meni je bilo tesno izgubio. Da, meni je bilo odlično. Eto, sljedeći put će biti još bolje. Sad ovako, što se tiče celokupno Trialsa, iskustvo je bilo iskreno jako korisno. Prvo što smo u sali gdje smo bili nedelju dana pred Trials, dolazili su poljska ekipa, Čečinski i mislim iza Gorila, kako se... Javor. Onaj mali. Pavel Javorski. Bili su Poljaci, onda Asare i Taza su bili tamo, blejali s njima malo i upoznali ih, tako da onako celokupno iskustvo je bilo vrhunsko. Priči nam kako ste blejali. Oni su insistirali da dan pred takmičenja, 2 dana, ne znam koliko je bilo, pred takmičenje da duvamo svi onako u sad. Ja iskreno nisam ne znam kakav bi to imalo utjecaj na takmičenje. Oni kažu, radi sigurno. Slobodno. Klasični Ameri, da. Da, kažu, veruju. I Jogan priča o tome stalno, on koristi redovno i kao to mu je vrhunska stvar za opuštenje. Jogan, Flanagan. On priča u svom podcastu stalno o duvanju traja. Ne znam pre takmičenja, ali mislim da je on redovan u tome, to mu je kao... Okej, onako, deluje mi da može, ali sad pre takmičenja mi je malo... Nisam probao da duvam, to jesam probao, nego nisam probao da se takmičim i da to radim pre, tako da nemam iskustva iskreno. Da, tako da, nisam... Ali pazi, oni su najbolji u Evropi. Jesu. Osvojili su tad koje? Mislim da im to daje neki edge. Čini mi se, ne verujem. Mislim da treniraju predugo i treniraju kod Danđe. A i njih dvojica, ali kad pogledaš opet, Čečinski je trenirao u nekom selu tamo. Bukvalno sam. Nije imao trener, ne znam komu je bio uopšte. Niko. Pa dobro, napravi dobar kamp. Zapravo... Dobro tad, ali pre toga dok se probijao i to, on je napredovao sam. Znači nije ti potreban Danđa, očigledno. Ali opet znači Danđa, jedan. Da ga imaš. Naravno, znači. Da. Ali opet ima ono što se malo priča, taj psihološki moment kod sportiste, koliko on želi nešto zapravo, koliko želi da se trudi. To je dosta primetio kod Taze i Aserea, baš su posvećeni. Trude se. Posvećeni, imaju cilj i to je to, rade na tome. Šta mislite da bi mi ovdje sad, ozbiljno pitanje za promjenu, ovdje lokalno, šta bi mogli da uradimo da se za ove trase u februaru spremimo da eventualno neko napravi, da kažemo, istorijski uspeh srpske džiu-džice? Pa, iskreno, hoćeš ti li? Ja mislim da je glavno da se skupe talenti da treniraju na isto mjesto, da napreduju zajedno, da se testiraju. Misliš da je moguće organizovati neki zajednički kamp za trials? To je sad onako, mislim da je moguće, ali... Ja ne varam. Pa vidi, moje neko mišljenje je da može, naravno ne bi svi tu došli, sigurno. Apsolutno ne. Ali bi moglo bi da se organizuje, što da ne. Ono što sam ja primetio neku razliku između nas i momaka iz Hrvatske, što se tiče njihove scene, je da možda mnogo više sarađuju između klubova. To jest, treniraju zajedno. Jeste. Pa bio sam tamo posle Trialsa, isto trenirao. Svi zajedno treniraju. Da, ti si probao dosta vremena u Grand House-u tamo. Bio sam koliko, mjesec, više od mjesec, 2, 3, ne znam ja.
I da, onako, često se okupe ljudi iz klubova koji su Random, dobri. nevezano za open metove. Da, nevezano za open met, nego kao, ajde idemo da treniramo i odemo, bude stvarno vrhunski. Meni se ovdje čini kao da ljudi, kao da će neko da im ukrade neku foru koju oni imaju. Postoji taj neki rivalitet kretenski malo, da. I sad neću da ti pokažem šta sam ja izvalio. Ja mislim da možda još gore, ja mislim da su treneri zapravo nesigurni, kao šta ako sad ovi moji odu tamo kod njih na trening i njima će to da se svidi i da ostanu. Ostaće. Zato mi ne šaljamo, nismo ludi u tom. Pričamo čak i nije taj treninga, to nije sad, ne znam da Gaja, da neko iz Kimura dođu u Vin i sad mi im držimo trening. To je više da se mi skupimo kao, ne znam, 20-30 boraca i prosto rolamo. Da, rade po pravilima takmičenja. Da, ali iskreno ja ne vidim nikakav problem. Niko od nas ovde, ajde kažem, trenera ne zna sve. Mislim da zna. Ali, i da treniramo zajedno, da neko vodi trening i što da ne, imaš više ljudi da pitaš, ovo. Tako da, mislim da bi to bilo jako, jako dobro. Čak ja sam nešto i pričao sa Rifatom, oni su isto raspoloženi za to. Čak su pričali sa ovim momcima iz Bosne. Mislim da će sad baš, zato što je trebalo se ovdje biti malo više pritiska. Mi smo raspoloženi maksimalno za tako nešto. Imaćemo sigurno 10 ljudi koji će hteti da rade. Ovdje su trasi, znači nema šta. Tako da, pa da. Eto, ljudi javite se. Da organizujemo kamp. Javilo par ljudi, tako da... Šta, bitno je da to neko uzme da organizuje, da se neko bavi time malo. Nezgodno, samo kao javiti se kome se javi. Da, šalim se, da. Tako da, ne znam. Tako, kome da se javi. Vi imate trenutno najveću salu, što se tiče uslova, vi ste možda najbolji za to trenutno. I saunu. Imamo i saunu, i džakuzi. DJ. Šalim se, DJ tad sigurno neće dolaziti ako ja budem pitan. Što se nas tiče, ako napravite tako nešto, podržat ćemo maksimalno. Ne mislim na DJ-a, mislim na pripremu. Naravno nije. Podržat ćemo svojim prisustvom. Iskreno da, ja bi stvarno volao bilo koje sali može u našoj jeste. Dovedite DJ-a i... Ja u stvari ne znam, je naša najveća sala, jeste? Da. U BG-u, okej. Mislim da je vaša najveća. Jeste. Ne verujem da ima neka veća. Najlepša. To ima isto malo... U zelenom boji. Pa pazi, Mega Gym je isto dosta veliki, ali oni su orijentisani na MMA, mislim jiu-jitsu se tamo manje radi. Kole, naš Bugarin, drži malo jiu-jitsu, ali to više kao suplementacija MMA boxa. Vi ste više, kažeš, grappling orijentit. Mislim, imate MMA, ali imate zasebno grappling, tako da. Kod nas naravno isto može bilo šta se organizuje uvek, to mi smo i organizovali sve što su nas ljudi pitali, ali može. Kad god nema ništa u sali, dođite. A gde će DJ? Ne, pa dolazi ti onda kad si bio, evo te, kad si dolazio pa si me pitao, možemo prepodne dođemo, radimo, možemo. Došli smo, rolali smo ti ja sat vremena ovdje. Niko drugi nije navikao da... Obično tako bude. Nije, ali znaš, potpuno okej, pitaš, skupimo se, radimo. Ja kažem, ja bih voleo zapravo da organizujemo to. Tako da... I mislim da to generalno nevezano za trialse. Mislim da za sve bolje, bukvalno. Za sve bolje. Mislim, nebitno traja za ceo, da kažemo, za nivo. Definitivno napred da će više ljudi ako se dele znanje. To. Mislim, deli znanje, sve na internetu. Razumem, ne, šalim se, ali zato je smešno. Mašnera, dosta tela, dosta stilova gde možeš da probaš svašta nešto. I zato je smešno to kao ne postoje tajne tehnike. Ma da, u današnje vreme bukvalno presmašno to kao, neću idem da ne vide šta radim da nauča kontrirati, daj nemoj me zabaviti. Dobro, ne mislim da iko... opusti se. Misliš da nema toga? Vidjeli su to već. Opusti se. Ja mislim da ima tih stvari. Ima, ja isto mislim. Ima sigurno, ja sam 100% siguran. Kao u ljudima koji stvarno razumeju jiu-jitsu ili... Pa ne znam, ali evo, kod nas je open mat, svake nedelje već godinama i manje više dolaze isti. Ok, promeni se dođe po neko novi to, ali ima gomila klubova koji se nikad ne odazivaju. To ne sad da nama to sad nešto ne kritikuje, možda imaju politiku da ne idu, možda nešto, ali verujem da ima i toga, kao srećemo se na takmičenju, neću napad da ti otkrivam šta ćemo raditi i to. To možda jedino ako baš imaš meč sa nekim za nedelju dana, pa ne hoće da ga super fight, ok, nešto da dođeš da rolaš s njim, mislim, to je sad... Ovako sad da ti nagađaš, možda nekad će biti
Može da uradiš ono što je Keenan uradio na Perezu. Ne znam koji je to bio ADCC, trenirali su zajedno i znaju da su u istoj kategoriji i Keenan je bukvalno radio sve kontra od onoga što će da radi. Uvijek je bio Nama Zanković. Pa može da troluješ tako, da. To je jedna od opcija. To sad treba previše ti da uložiš vremena za jednog sparing partnera, imat ćeš koliko već. Pazi, na tom visokom nivou mi je tek smešno, jer manje više svi oni mogu pogledaju mečeve ovih drugih i da znaju šta radi. Naravno, ali su bili u istom klubu pa su pa i ga izeznu. Mislim, to je. Kod nas jeste malo problem na takmičenju što se isti ljudi stalno sreću u istim kategorijama, jer je, ajde da kažemo, beli plavi pojasevi i ne toliko, ali ljubičasto na gore su kategorije... Smanjuje se broj ljudi, da. Šinkova. Ja kad izađe ovako borac, ja tačno znam kako raditi, zato što sam ga već gledao. Dosta puta, čak sam više i sudio, verovatno. Znaš ono svačiju igru najbolje. Evo ga, sad će ovo može to da kontrira otprilike. Da, to kad se sudi, to je, bukvalno naučiš kako neko radi. Šta mislite o tome što se kod nas baš, sad imamo u Srbiji poprilično recimo crnih brown pojaseva, ali na turnirima, sad u Pazovi su bilo tipa 4 ili 5 brown crnih pojaseva. Ja se čak odjavio, sam bio sam u kategoriji do zadnjeg dana i odjavio sam se, nisi teo skidam kile bez veze, da ostanem sam i to. Da. Kako to može se promeniti? Šta misliš da je razlog? Ne znam, ali ja samo mogu da poredim sa Keenom, što je bilo isto tako u suštini. Na takmičenjima niko se ne čak ni Ljubiča se brown crni, apsolutno niko. Dobro, oni imaju u jiu-jitsu jedno 10-12 godina, tako da... Pa da, i meni je bilo na takmičenju što nema nego na treningu, bio mi problem da nađem ljude koji hoće da rade jako, što bi se reklo. Ja mislim da je kod nas opet vraćamo se isto, ako me vidi da izgubim, neće dolaziti kod mene na trening. Mislim da ima to u ljudskim glavama. Pa čekaj, a dobro, ali ako ti je on pokazao nešto i tebi to radi, viš da si bolji, kako tako možeš da se... Da li moraš da budeš vrhunski takmičar da bi bio dobar trener? Ajde to prvo. Pa naravno da ne. To nema veze. Danas je nikakav takmičar. Čovjek nema kuk, mislim, znaš, i opet, da. Ali to ti kažem, znaš, ali ja mislim da ima... Misliš da se tripuju ljudi oko toga? Mislim da ima toga. Ima neću da izblamiram klub, neću ja sam crni pojas, ne mogu da izgubimo nekog nižeg pojasa. Misliš kako ja gledam na to, ja sam ne takmičim redovno, ali sam takmičim 2-3 puta godišnje, izađem takmičim se. Ja gledam na to, znači, moji borci ako će smatrati, ako ja izgubim na takmičenju da sam ja sranje trener i sranje jiu-jitser, ja nešto ne radim kako treba, brate, znamo se, rolamo svake nedelje, znaš kakav sam, mislim da nije ono kao... To je prosto... Sve te razumem. Meni je to besmislica, ja se uopšte oko toga recimo ne tripujem. Bilo bi gore da ne rolaš, nego samo da ih gledaš mrko sa tatamija. Da, dobro, to bi sad bila druga neka krajnost. Da. A verovatno je više strah ne zbog već postojećih članova, nego zbog novih, recimo. Reći, što bih ja dolazio kod ovog kad je onaj drugi bolji. Da misliš da samo novi članovi istražuju ko je bolji pre nego što se ja mislim da nemaju pojma, Ja mislim da je 0 ljudi tačno to uradio u istoriji. Ja mislim da otvore mapu. Prvi srč ide. I to u okolini svoje traže, mislim da po blizini. Ja sam, na primjer, kad sam... Došao na Google, kad ukucaš, izađu možda 2 kluba, pošto ostali nemaju sajtove. Da. Ja, na primjer, kad sam putovao prošle godine, uvek sam gledao s kim mogu da sparim, gde ima dobar klub, pogledam ko je osvojio neko takmičenje iz tog grada i javim se, odem na trening. Da, dobro, ti si... Da, ali rekao, možda ljudi isto svako gledaju. Početnik. Jeste, ali evo na primjer, to donekle je i dobro. Mislim, ja gledam i po sebi kako sam ja napredovao samo radeći sa belim i plavim pojasevima. Doduše, tu je bio i Niki i Ćofi i s njima sam rokao, ali Vuk i Nemki naravno, oni su tu, kad smo krenuli, kažem sad otprilike, od kad sam počeo držim treninge, dosta sam napredovao i sa ovim mojom ekipom koja je sad došla do, plavog, ljubičastog pojasa. Nekako možda vežbaš na njima sve, a opet ti daju neki otpor. Naravno, kad radiš samo sa crnim pojasem, nekako mi se čini da neke stvari ne može da izvežbaš. Naravno, može da se napravi dobar napredak sa nižim pojasima, ali opet to mi deluje da
zahteva više onako truda i više da osmisliš šta tačno hoćeš da napreduješ u kom aspektu. Baš to. Da. A sad kad ti dođeš kod nekoga ko je već dobar, on te tera da ti naučiš šta on radi, da kontriraš. Mislim, zato služi trener da osmisli. Da. Mislim, tako bi trebalo. Da, jasno. Osmisli. Moje neko mišljenje je isto da generalno bijeli plavi pojasevi zašto mogu jako dobro da ti služe da probaš neke nove stvari. Pa opet, probaš na njima, ok, radi, kreneš na više pojaseve, imaš neki problem, vratiš se. Mislim, lakše ćeš sigurno rešiti sa plavim, bijelim pojasevima nego sa nekim brown, crnim, ljubičastim, znaš, pogotovo što ako je neko taj takmičar, teško da ćeš s njim i svaki trening mu je, to je svaki sparing mu je takmičarski, teško da će njim bilo šta da rešavaš. Tako da... Opet mislim da stvarno dobrim takmičarima, verovatno nisu svi sparinzi takmičarski. Znam, pričali smo malo pre o tome, šalim se. Ali razumemo se, svakako da, mislim da su jako korisni. Druga stvar, opet, kad si trener takvim ljudima, ulaziš malo dublje u, da kažemo, u jiu-jitsu tehnike, u pozicije, koncepte cele i onda i ti sam počneš malo bolje da razumeš neke stvari. Mislim, evo, ja lično sam mnoge naučio zbog njega, najviše. Kako? Pa. Ja nemam pojma mnoge. Pa znam, ali ja sam ih naučio zbog tebe. Ja sam hteo tebe da naučim, onda sam da. Nije uspelo. Gaja je skroman, uopšte ne radi loše noge. Loše noge, da. Ja ću samo reći da bilo neko takmičenje u Makedoniji, radio si ti, čini mi se. Ali se Makedonija, mislim, pre 2 godine. Da, pre 2 godine. I neki brown pojas, Amerikanac, neki, ne znam, onako stariji je malo, ja rekao, ok, lagano, i ja sam uzeo da pokušavam neke stvari koje inače ne radim. I u jednom trenutku ja napadnem skroz inside ashi i uhvatim heel hook skroz, zaključam hvat, stegnem najviše što mogu i krenem polako ja da pokušam da ga završim. Ne, samo mu noga isklizne. Šta laga? On izađe i ništa, kao da potrošio sam 5 minuta na... Da, shvatio si u suštini na takmičenju da nemaš mehaniku završiti. Shvatio sam da ne znam kako ja da mu zadržim tu nogu, da je polomim, šta već. I tad sam u stvari rekao, ja nemam pojma noge da radim. I to je to. Dobro, to je bilo pre 2 godine. Pa da, mislim... Kapiram da si radio na tom? Radio sam na tome, ali opet nisam bio u prilici na takmičenju da ja sad nekome polomim nogu, da mogu da testiram tu mehaniku. Sad ne znam kako se testira mehanika sad. Što hoćeš da polomiš neku nogu? Čovjek je psihopat, samo ga slušam ga, znači ne znam šta. Polako. Čemu pričaš? Kako da testiram Kako ako ne polomim nogu čovjeku da testiram mehaniku? Pa da. Ima tu teoriju za odbranu od završnice. Da, to smo shvatili. Polako. Jesi naučio braniš sa ove strane? Jesi naučio da tapneš? Recimo konkretno za heel hook. Evo, ako ja mislim da znam da mogu da polomim nekome nogu, a na takmičenju stvarno probam i vidim da ne ide, kako ja to da poboljšam, stvarno mi nije Kako vežbati do kraja mehaniku završnice heel hooka? Pa to, ne znam, kad čovjek neće da preda... Ne, evo ti jedan od načina na koji Niki i ja vežbamo uglavnom, sve leg lockove. Ajde, ove upper body submissions, to se retko i završavamo, kad volaš više se na noge. Ja sam lomio nogu na heel hook čovjek, u Hrvatskoj slučajno, ali radila je. Radilo je, tako da ima smisla ovo, ne stvarno. Je bio namešten meč. Da, namešten čisto. Pazi, mi kad ulazimo u neke pozicije i sad ako neko nešto uhvati, i sad da ovaj ne bi čupao i slučajno mu polomio sad kad si već na treningu, probavamo razne neke pozicije, neki proba neke kontre, proba dokle može da slipuje i tako to, zaustavimo i onda ja ili on pokušamo da nategnemo iz te pozicije da vidimo stvarno da li bi to puklo da se nastaviš. Da li će da ispadne ili neće. Ili neće, da. I onda neke pozicije koje su se meni na početku činile, pošto je Niki i pre mene dosta krenuo da radi noge, tipa iz 50-50-a i tako nekih pozicija, gde uhvaćena je peta i imam i kontrolu nad kukom i svim, ali nekako ako nastavim da povlačim kao da polomim, nekako tad tek slipuje. I onda ti, ovo ne radi, znaš i onda samo izbacim to, neću uopšte da pokušavam
ili tipa za watch lockove, ove nove što smo probavali. Znači gledam, Niki neće sada se izrola i sve snage full onako i onda možda da sada sam povukao, možda bi puklo, možda ne bi, nego zaustavimo. Kao da li bi ovo puklo ili ne bi, nemam pojma. Da, nego zaustavimo i onda ja probam da polako uđem belly down, da vidim da li možda radi, Nik kaže, ovo bi radilo i onda, dobro, odavde ne bi trebalo da dajemo, sad, znaš, i onda tako... Da, otprilike kad testiramo tako poziciono, zaključimo kad bi puklo, kad ne bi, mislim. Da, dobro, to je definitivno... Sad nije 100% definitivno, što ti kažeš nemam jebiga, nemam dovoljan uzorak polomljenih nogu da ti kažem sigurno radi ovako, ali... Dobro savjet, probać. Ali to je ovo kad Niki i ja radimo. Sad imao sam neku situaciju sa sparinga, lik mi drži sad ovdje straight foot, a njemu aoki lock nategnut, ovako. I sad ja to mogu da povučem rotaciono i to će da ode sve, ali kako se zove, samo, dobro, dosta, ajde prekinemo sad ovaj shootout. Ovako nešto treba imaš partnera od poverenja. Da, to definitivno. Da znaš da neće da cimne, da neće da se baci ko retard. To. I stvar je opet, moraš da pričaš sa svojim partnerom. Ne, mi puta stanemo, znaš, bukvalno gleda. Pa to. Ali nemoj da puštaš nego nastavi, znaš, da vidimo šta će se desiti u nastavku, ali kao tapnuo sam da znaš da je tu, nategnuto je, ne nateži više. To, ne bi da rizikujemo, ali da vidimo, znaš, tako testiramo mi nekad i posle završnice testiramo dalje kao da vidimo da li može se izađe. Ili posle treninga uz te iste pozicije pa kao da vidimo šta je moglo bolje, pošto nekad stvarno tebi se čini, ovo mogo polomim sad lagano, sad kad je povukao, ovo je puklo i ti kreneš da vučeš i vidiš da nema uopšte mehanike, lošije bude. Znači bolje ostani tu, nemoj da vučeš. Sad možda, da li treba kukovima više da uđeš, da li da ga povučeš ka sebi malo. Sustav ekological. A zapravo jeste. A da, na neki način da. Da. A moraš tako. Mislim, kod defense recimo isto jako bitno, za leg lockove meni recimo šta je bilo bitno, meni ljudi jako mnogo predaju na treningu, na panic tap, znači kad uhvatim petu, oni dobro, stani. Čekaj čoveče, nisam povukao, nije još zategnuto, nisam još dobro u poziciju. Znači, okej, zaustaviš me, ali nemoj da puštam, da nastavim. Da zategnem, da vidiš gde je stvarno pritisak, ne znam. I zapravo kad naučiš da imaš još prostora, ja x puta, znači, iako mi je uhvaćena peta, ne predajem zato što znam, jer sam testirao i znam da neće pući u tom položaju i odem korak dalje. Dobro, ima isto da samo držiš završnicu, da ne ideš do kraja i da puštaš ovog drugog da radi. Proba da izađe. Da proba da izađe, znaš. Ali dobro, kažemo, Ga je u pravu da ne možemo 100% tvrditi. Pa dobro, to što on hoće da polomi nogu, to je već duže. To bi možda više za arm bar, ako si na to mislio. Kad onako da mora da rotiraš, kao da kontroliše. Zapravo mislim da može kod svih završnica da radiš kao kontrol i onda da vidiš da li dobro držiš. Pogotovo neko ko se tek susreće sa lupom, armbarom, kimurom, straight foot lockom, znaš, ljudima izvučeš mu nogu, znaš, on ne zna ni da zategne, ni da drži, pa da vežba. Tu bi moglo definitivno. Bukvalno kreneš od kraja, pa poslije ćemo da radimo. Staviti početih i odmah u heel hookove. Da, naravno. Probaj se izrolat, kontra strana. Nisam mislio na heel hook. Meni je bilo mnogo lakše, na primjer, da vežbam odbranu, kad već bilo koje završnice nogu. Što ljudi stvarno pokušavaju da ti polome i ti sada jebi ga kako se snađeš. A sad sa druge strane ljudi onako češće predaju, ne znam. Ali to možda taj početni nivo, ali sad ako hoćeš već malo da vežbaš neke late escape-ove iz leg lockova, ja to ne bi poverio sad ljudima. Iskreno, koji hoće da koji hoće. Iskreno ne bi na open metu vežbao. Ne bih ni ja, ali eto, desilo mi se jedno. Ajde, ja s tobom. Greg Jones je pričao baš o tome, kao, baš za armbar vezano, za tu kontrolu u stvari, da kao, brate, sada sam povukao, kao polomio bi mu realno, a ovo je kao izašao. A u stvari ne, nego ti nisi kontrolisao, trebao bi da ga ispratiš sve vreme da ne lomiš, znači da držiš full ekstenziji, znači ti bi trebao kontrolu onda da popraviš, sad, tako da taj izgovor... Mada je Kelme skoro slomio Aleksi koji kod mene u grupi trenira ruku, iako je samo kontrolu došao, zato što ima ekstremno nemobilno rame i lakat. Dobro, znači ima problem. Može se desiti, da. Ja, to je bilo baš nesrećan slučaj. Čak sam ja pustio, on nije ni predao. Ja sam pustio belly down armbar. Pustio i kako sam se okrenuo, Nisi znao da treba. krcnulo. Da, nisam, bukvalno.
Ne, ja sam pustio samo zato što vidio sam da će otići ovo. I on ne predaje, rekao nema veze, aj pustit ću, pa ću nešto drugo, već je krsnulo bilo. Ali, da, brzo parak. Čigaju srećno sa lomljenjem svoje prve noge. Trudit ću se da ne povredim nikoga. Samo hoću da naučim, nije meni da lomljenje. Ljudi, pusti tamo. Definicija psihopata. Bukvalno. Ja sam samo teo da naučim. Ne osjećam da Morao sam da ga seciram da bi vidio šta je unutra, znaš. Da vidim kako to puca. Što ga otvorio. Kakav je BJJ u Kini? U Kini, iskreno, malo su lošiji od nas. Rade kimono najviše, što znam da se ovdje nije to uopšte toliko popularno, ali bio mi je to najveći problem da ja prvo nađem onako s kim da treniram. Nađeš uopšte mnogi raspoložene ljudi. Tačno tako, ljudi koji uopšte hoće treniraju i kad sam došao u par ovih klubova, članarine su nenormalno skupe da ti treniraš zapravo. Ja sam pokušao da ponudim kao da treniram, da im pomažem ja da ih nešto naučim u zamenu da treniram. Sad većina klubova su bili onako kao ne zanima ih samo koliko izađe oko 200 € mesečno da treniraš. Solidna cifra. Da. To je još jeftino. Da, a to je bilo onako standardno ako uzmeš paket neki na 6 mjeseci pa ispadne. I sad, onako pojedinačno trening, da upadneš to izađe 20 €, onako običan trening. Baš nenormalno i srećom našao sam taj jedan klub, to baš sam pogledao ko je osvojio ADCC u Kini. Ništa, javio se čovjeku, on je bio super, kao dođe, treniramo, kao onako ugostio me, što bi se reklo. Trenirali smo tu par mjeseci i on često dovodi baš visoki nivo, najviše u kimono, ali na seminare. I tako da imao sam prilike da radim stvarno tamo sa odličnim ljudima. Tako da svidjelo mi se zapravo kako je to izgledalo. Jedno zanimljivo iskustvo. Da, Reci nam kako su te uhapsili tamo. To sad gledalci... To znamo zbog prošle epizode koju nismo izbacili. Pa da, sad smišljam kako da se izrazim da pošto planiram ja opet da odem tamo, da ne budem imao nekih problema. Možda i kao upozorenje drugim ljudima koji bi tamo otišli eventualno. Da, u suštini disclaimer stavi neki. Šta se tu desilo, ja sam trenirao u tom klubu sa tim ljudima i onako nemaju oni mnogo browni crnih pojaseva, nemaju tih malo veštih, što bi se reklo, trenera i ništa, ja sam pomagao malo, jel, kad me pitaju kako se radi ova tehnika. Ova naravno, ja im pomognem, naravno neke stvari koje nisu vidjeli, koje ja radim, isto onako pokažem što da ne i jedan dan samo na trening dolazi ovako trojica policajaca, dok samo imaju značke i kažu koji stranac vam drži trening. I sad oni uzmu mi pasoš naravno, pogledaju sve informacije i krenu gledaju kamere ovako na sigurnosne. Srećom, naravno ja sam tu trenirao i na snimcima kamere, samo se vidi, radim običan trening, nisam ništa ja sad tu pokazivao, držao trening. I kažu, ajde samo do stanice, da se ispričamo, odvedu me i u suštini ispitivanje su radili preko prevodioca, ne pričaju engleski, to je sigurno. Srećom, bilo im je najviše pitanje to kao da li me oni plaćaju za te treninge, kao da li im ja držim treninge, ja sam kao naravno. Su prevodioca oni angažovali ili si ti? Ne, prevodioc na telefonu, prevodioc kao... ti sam razumio. Da, to je bilo skroz... Riski biznis. Da. Dobro što si ovdje. Da, međutim oni su to pogledali, te snimke s kamera i ništa, rekli su kao da, nesporazum, vidimo, nisi ti ništa, samo plati članarinu sad i sve je okej. I eto, ispostavilo se da me nisu uhapsili. Znači dosta je nezgodno tamo doći
probati da držiš treninge, a da nije to onako maks zvanično. Da. Srećom nisam naplaćivao, gledali su mi račune iz banke i to do tad, kao da li me oni plaćaju za te treninge i to, srećom nije bilo ništa, tako da... Sve na ruke. U kešu si izvijem, to. U Kini ne postoji keš. Tako da... Eto, tu sam se izvukao, ali posle toga onako, nije mi bilo svejedno kad ja dođem na trening. Oni su me u suštini na ispitivanju, bilo im je i kao, a onako ti treniraš i neko te pita kako se radi ova tehnika, da li im ti pokažeš? I ja rekao, pa, ne, kako da im objasnim, pa to je ono normalno, znaš, kao na treningu, ako mi usput pokažem, znaš, i oni kao, aha, i eto, srećem, nisu me ništa posle toga. Da, a samo što je meni naravno paranoja posle toga dok sam tamo, neko me pita kako se radi ova tehnika, ja odmah... Mate, ne znam ti, a ovo morat ćeš nekog trenera da zoveš. Da. Nemojte mene mešati. Ma samo probaj, verujem mi. Šalju... Srbije je eko roka moja tehnike. Ne znam, ja samo cepaj. Uspećeš kad tada. Šalju mi često poruke kao, možeš da mi ili držiš trening ili da dođeš da mi pokažeš kako se ovo radi. Ja sad ne znam da li je to neki policajac. Da. A ne koriste. Htjeli su da te nameste lagano. Ne koriste se Kinezi, ti ne ne bi da oni me nikad. neko namešta ili šta. Ne znam uopšte kako su u početku saznali da sam ja uopšte tamo da treniram. Neko te prijavio, Gajiću. To, ali ne znam ko bi, svi koji su tamo trenirali samo do većina. Nekoga si završio malo grublje nego što inače treba. Sine Samo komandant. rekao, na nekom nesrećnom problemu. u kimonu. Zapravo, tamo sam baš testirao, radio sam dosta straight foot, belly down baš. Onako, trebao sam da radim neki quintet tamo. I nisu bili dozvoljeni heel hookovi. I rekao da je vežba malo straight foot i tu sam ih malo jače testirao. Eto ti odgovor, oni su te prijavili. Završnice. Tako da... Nemoj Gajiću. Šta misli trener to? Trener misli da se ne zajebava. Stvarno, šalim se, pošto sam ja isto bio u Kini, gadni su. Mislim, ja sam bio legalno... U policijskom smislu su gadni. Da. Mislim, sve pod kamerama. Nama su isto dolazili za neke razne gluposti u klub da proveravaju. Ne bi se igrao. Iskreno ne bi se igrao sa njima. Mislim, neće oni ništa da ti urade, oni će samo da ti stave zabranu ulaska u kino. Za uvek. Mislim da... Čak nije ni za uvek. Imam druga tamo iz Kina, on ne radi ovaj kickbox. Ima jedna stvar. Peking je mnogo zajebaniji grad od svih drugih. Da, isto je u Pekingu. Okay. Sam nam studirao i kaže da isto tako, dobro ne isto, ja nisam držao trening. On je držao treninge. Disclaimer. Ako neko ovo gleda iz kineske policije, ne ja nisam držao. Ne znam ni engleski, kamoli srpski, sad gdje će to prevode, nema šanse. Sljedeća scena Gajić dobije kaznu. U suštini on je držao tamo treninge i kad je došao policajac, on je ih prvo pitao da se oni nagode, znaš, da ide malo njemu. Međutim, nije to ispao kako treba i on je dobio samo kaznu. Mislim, 3 ili 4 puta su mu ga uhvatili i mora da plati svaki put oko, koliko to, 300, 400 evra, 500. Bili su dobri. Moram dečko, bili su dobri. Ja znam da su prijavili... To kažu da može i kazna zatvora kao do 5 dana i oko 500 evra kazna. Ja znam baš kad sam ja bio neki dečko, čovjek, šta znam, ne znam koliko ima godina, bio je svjetski prvak u ljubičasnim pojasima iz Atosa, njega su poslali, bukvalno, znamo svi kakvi su Brazilci, posle nekog vremena kad zarade lovu, previše se zezaju i bukvalno su ga poslali, prijavio ga vlasnik kluba, istekla mu radna dozvola, sve to. I bilo je pakuće. Teo da ga se reši u suštini samo. Tamo dovode baš gomilu Brazilaca, većina su jako upitnog znanja. Ovo je bio dobro, ovo je stvarno bio dobro. Da, naravno, ali to je ovo svoje svetsko, ne može biti shady su jako... Da, ali generalno su u fazonu ako je Brazilac, to je dovode, a svi ostali su. Radio sam sa dosta tih Brazilaca tamo, metla. Ništa posebno, stvarno. Da, ima stvarno, oni su malo čudni.
radio sam s nekim likom u Japanu, s nekim ljubičastim pojasom. I sad radili smo noge i ja sam ga završio, on je toliko ispizdeo bio. Čovek. Kako Iva nekog završi. Da, mislim ako ja nekog završimo. Ali to sam se takmičio, tako da sam bio spreman. To je, da, moje zadnje takmičenje, da. Ali onda sam ga završio, on je toliko bio besan, kako ti možeš da završiš ne... Na treningu si ga završio? Da, bio trening, mislim. Ajde na takmičenju, okej, razumijem da budeš besan, pa to tome... Ali oni imaju još uvijek neki taj fazon, kao, ti ako si crni pojas, a nisi iz Brazila, nije tvoje znanje, baš toliko. Mislim, to pričamo o 2019. godini, kao, to ti je neko dao, druže. Misliš da su nešto promenili sad? Ne, iskreno ne. Ali mislim, baš si znali, pogotovo u Japanu malo to kad besniš, on isto bio gost kao i ja. Mada sam držao treninge za Carpe Diem u Pekingu, ali gosti smo. Baš sam bio kao iznenađen, a i bili su iznenađeni drugi ljudi s obzirom da... A kao imao je besnu reakciju? Da. Pa ne, kao... Ljud na sebe, kao što si ga... Pa da, kao kako ti ja možeš... Ja bih bio besan da me Ivan završi, iskreno. Danas je Sije, trener, otvorio svoju salu. Stvarno? Strava, da, nisam vidio. Danas su tako. Isti Carpe Diem? Ne, otvorio neku svoju, nešto, zove Rock Drift, nema pojma. Aha, strava. To je inače, on je trenirao zajedno sa mnom tamo u Pekingu. Da, trenirao je sa Ivanom i posle kad sam ja došao u Peking, dođemo neki skroz 10. klub, nije isti kao Ivanov, i vidim neki mali Kinez, vidim ima istu majicu kao Ivan. Ja rekao, znaš možda Ivan, da, trenirali smo zajedno ovo. My friend. Da, kaže my friend. Kaže se, čuvaj majicu posle toliko godina, ima tu možda više od prijateljstva. Rašgard je dobar ime, znaš, A to je. To. Na kvalitet je to. Kina je to. Nije to Pakistan. Ne, razumijem. On je bio jedini tamo Kinez u treningu koji je bio manji od mene. Ja sam očekivao, Kinezi su kao manji. Da, ne. Ne, na treningu, svi su nisu bili kao ovdje, da su po 20-30 kila teži, ali 10 kila su svi onako teži od mene. Čak i devojke su isto, jebi ga. Jesi razmišljao ti možda o nekom naučnom pristupu podizanja kilaže i mišićne mase? Sad bez šale. U Kini krenuo sam sa njima da radim ove tegove, da jedem malo jače i stvarno mi je krenulo, bio sam na 70 kila otprilike ovako. Koliko ti imaš sad? 68. 68, da. To ti je Pa, da. Naturalno. Da. I sad trebalo bi opet da ja to krenem samo... Čekaj, visok si koliko? 176. Te mogu bi lagano se nagruva na 80, da skida na 7-7. Mogu sigurno, ali... Ma da skida na 69. Na 6-6 da skida. Ali da, vidjet ćemo, sad bih trebao to da krenem malo ozbiljnije, da shvatam pred trebao se bar malo da... Koju ćeš raditi kategoriju? 6-6 ili 7? 6-6, sad ćeš da skida. Pa nemoj da dižeš onda mnogo. Pa ne mnogo, ali par. Merenje je dan ranije na travasu. Može tu da skinu na ovim prošlim travasima. Ne, dolazit ćete ljudi koji su 70 kg lagano. Na prošlom takmičenju Travas su prvi protivnik, on skida sa 75. Posle smo radili Boris Stonev iz Bugarske, znam. Zajedno smo radili Aigu posle, on tako skida sa 75-6. Da, on je onako, nije visok, ali je bulky. To, mislim, ja kad sam radio taj Travas, nisam se osjećao nešto slabije u odnosu na njih, sad, ne znam. Ništa nema dižeš tego onda. Što da se cimaš? Nemoj, molim te, objasnili smo mu da treba da diže. Nemoj sad. Šta ćemo tegove? Sad vaš posao je... Mi dižemo tegove. Čovjek je morao da ode u Kinu da bi shvatio da treba da diže tegove. Jeste, vidi. Znaš, pošto nije mogo nas da sasluša. Ali u Kinu je baš odgovaralo, nekako ljudi su... Da, drugačiji su tegovi. Ne, tegovi su isti, ali ljudi su onako slični meni, rekao bih. Kod nas, Gaja imao taj, kad je došao kod nas ovdje na onih što je dolazio na neke treninge, kako vi uopšte napredujete, trenirate samo 3 puta nedeljno? Da, to mi je i dalje Mislim, ajde, 4 puta sa open maratom.
smo fazon, pa dižemo tegove. Ostatak. To ti je plus 4 dodaješ. To je 7. Znaš kako je bilo? Gajić, zašto ne dižeš tegove? Neću da gubim vreme na tegovima. Što? Mogu tada radim jiu-jitsu. A to je tačno. To je tačno. Trebalo bi svi da rade svaki dan jitsu. Svi znamo iskreno o čemu smo pričali. Jiu-jitsu je prioritet. Najbitnije. To ne govorim sa strane performansa ili sa nekog takmičenja. To čisto govorim sa strane šta meni ovako, u čemu uživam. Zašto bih ja dizao tegove, to apsolutno. Dizanje tegova je najdosadnija stvar na svetu. Ja lično ne podnosim organski dizanje tegova, mene smara dizanje tegova stravično, ali se natera. Znači bar 2 puta nedeljno. Ajde, okej, u mojim godinama iz drugih razloga, lakše mi da ustanem iz kreveta. Da, naravno, slažem se sa tim i naravno... Takmičarski isti benefit. Takmičarski, pogotovo. Ali to što si rekao kao onome čemu uživam, ne možeš da radiš u životu sve o čemu uživaš. Tako da. To je malo problem. Čuti, dižite tegove. Ja kad bi radio ono u čemu uživam, ne bi ni jiu-jitsu radio. Jer jiu-jitsu nije baš stavio uživanje. Stavio bih je definitivno na neko treće mesto. Znaš ono, neko kad ti ne bi stizao sam ti. Znaš ono, nečiji međunoši da mirišeš ono konstantno, ne, nije ti lepo uopšte. Dobro, nismo svi Ivane toliko u toj donjoj poziciji. Ja ne gotivim to. Ne gotivim ni ja, evo Gajić na primjer gotivi, rekao je kao na moju izjavu. A rekao si... Zavisi. Gajić možeš slušati šta pričam, znaš, ne možeš da budeš uključen na pola. Jel možeš, Ivane, samo da nam ispričaš o sistemu treninga koji si promenio? Znači, Ivan nije ovako radio od uvek. Sada je možeš malo pojasniš i gledalcima i šta je CLA i šta je, kako se zove? Da, mislim, ja koristim CLA, to je samo onako straight lead approach koji nije ništa nešto specijalno, novo. Možda je samo malo više ograničeno od običnog tehničkog sparinga. Sad, ljudi to dosta mešaju sa onim ekološkim pristupom i tako dalje, i što je najgore, ljudi retko šta pročitaju o tome. Šta je razlika? Ja mešam i nisam pročitao o tome. Pričao se prošli put 2 sata o tome. Ajde, sad ću skratim. Pa ne, razlika je zato što je ceo taj posle će Gajić ekološki pristup, to je cijela nauka o shvatanju sveta, ne znam, oko nas, percepciji, što je okej. I dosta zalazi tu i u filozofiju i tako dalje. I onda ljudi što nešto odgledaju par klipova, kaže nema tehnika, nema ničega, ne gledamo instrukcionale, samo cepa je, radimo sparinge. Bukvalno tako ljudi to zamišljaju, zapravo nije. Znaš, isto se, možda jedina razlika je da se, da kažem, nema klasičnog onog drilovanja na vreme, na broj ponavljanja, na... Kako onda drilovanje? Drilovanje zarad drilovanja, znaš, nego sve se radi sa nekim odgovorom od partnera. I daleko od toga da nema priče, pokazivanja nečega. Naravno, kad ti neko dođe i ima pitanje smisleno i kaže ti nekako, nije pitanje i kako je da se odbranim od ovoga? Kako da prođem gard? Koji gard? Šta? Nego ima neko smisleno pitanje, vidi imam tu problem, ja razmišljam ovako, šta možda mi, gdje grešim, kako možda mi pomogneš, naravno da odgovoriš nije ono kao, samo radi, javit će ti se. Jasno. Nema toga, znači to je neka... Samo kažem, ako mogu, moje iskustvo sa ova 2 pristupa, baš prošle godine sam imao priliku, trenirao sam prvo u Hrvatskoj, gdje se isto više vodi taj CLA. Nije ekološki, ali CLA. Da, nije, ali više taj neke žive pozicije gdje protivnik reaguje. I nakon toga sam u Turskoj mjesec dana trenirao gdje rade baš drilluju onaj torando i to smo mjesec dana svaki dan po sigurno 45 minuta. Samo levo, desno, ako treba uhvatiš ispod, prođeš i u Turskoj i posle toga ja sam stvarno pokušavao to da uradim u sparingu, u borbi. Nisam uspio ni jednom, ni protiv manje iskusnih protivnika, ni jednom mi nije prošao taj. Ne, ja ne mislim da je taj sistem, to mislim da je baš prevaziđeno. Naravno. Da. Iskreno ja isto.
pogotovo to nabrojanje kao Da, jedan levo, Hu, dva, ha, desno. hu, ha, udri. Onako i Pa će ljudi da preskaču bez korišćenja mozga potpuno i mislim da neće naučiti ništa. To je razlika. Mislim, gledaj, jedina, ajde, ono što ja radim, ja izložim prvo ljude problemu. Radim armbar, ne znam, prolaza garda, bilo šta, izložim ih problemu. Ok, jel ima neko pitanja? Ok, ajmo da vidimo kako možemo da rešimo. Izvoli, opet radi. Opet se vratimo, jel ima pitanja? Izvoli, radi. A ti zapravo, mi smo bili kod tebe na treningu, ti zapravo daješ dosta informacija u tom... Da, ali ne dajem ono kao... Pre samog puštanja ljudi u rad. Nije kao samo, ajmo radimo sad, ti pasuješ, ti braniš. Ti braniš, ne, naravno da... Davo si konkretne zadatke šta donje da radi, da prebacuje lupom samo gornju nogu, a i ovom si dao 3 rješenja kako može da to... A on može da uradi 63 ako nađe, super, meni je, ja sam super zadovoljan, ali samo ograničim ljude da bi oni vežbali, na primjer, baš to što ja hoću na tom treningu da se postigne. To je neki moj cilj, ne znam, na primjer, radim armbar iz garda, lupam, znaš, ne mogu ja sad ovom govorim da kažem, brani se šta god hoćeš, radi šta god hoćeš, ustaj, ne znam, prolazi gard. Koliko puta će zapravo čovjek uraditi armbar u tom trenutku? Neće. Znaš, ali ako ga ograničiš, ne smiješ da ustaješ, ne znam, ili krećemo iz top loka, onda će da radi stalno, da prebacuje tu nogu, da vidi da ga prebaci, da ga vrati na pod, da ga iskontroliše. Čak, zašto ja volim taj sistem? Zato što uvijek i ovaj gornji, u ovoj situaciji u kojoj pričam armbar iz garda, ajde i ovaj gornji uči. Znaš, da ljudi ne greše, da ne krene da izloči ruku bez veze i uradi sam sebi armbar. To je, zato volim. Ali kažem, opet nije to ništa, toga se napravio neki bauk zbog Instagrama i zato što naravno svako hoće brani neku stranu i onda na kraju se pojavilo to, otišlo je predaleko. Po mom nekom mišljenju, baš. Meni su mnogo zabavne ove interakcije sa Gregom. Ne, da, mislim iskreno taj... Koji je onako malo... Naporan lik. Arogantno naporan lik. Ono je strašno. Iskreno, on, bukvalno, njegov taj pristup, kad ga slušam, odgovara me od razmišljanja o toj ideji. Toliko iritantan. Znači onda pričao sa nekim tehnikama i tako to ja je prešao na CLA odmah. Znači, mogu da ga slušam, neće namjerno on aj sad ću ja da budem arogantan pa ću ispustiti da sam bolji od njega, ali u nekim podcastima, kažem opet, čitam dosta tih knjiga, ne znam, neke tvrdnje koje je izneo, iskreno, ja sam bio kao, ok, znači, Greg priča sa Rob Graham, to je jedan od poznatijih trenera, bavi se skill acquisitionom u bejsbolu i napisao i dosta knjiga, naučnih radova, ne znam, i imaš nekad osjećaj kao da ovaj Greg njega podučava, znaš, bro, od mene si mislim, nije to problem kao da on njega prestigne, ali to je toliko arogantno. Jako arogantan, baš iritantno. Ja ne znam, mada Ameri su generalno takvi, arogantni su prilično. Ali ovo je malo heavy. Da. Znaš, pitaju ga neka totalno pitanja kao, dobro sad, koji branite, pokojni, ovi kao, šta, oni nisu sad trebali da šutiraju, ljudi su šutirali, najbolji šuteri svih vremena su šutirali i vrate lupa po, ne znam, 1000 šuteva, lupa sad, i kao, nisu trebali šutirati 1000 šuteva. Brate... Ali znaš što je najgore, vidi, on može i to lepo da ti objasni, ali, znaš, jebi ga marketing. Mislim da je marketing u pitanju. Da, znaš, sad, on toliko iritira i svi smo čuli za njega. Sad svi znamo za njega. A isto, ja kažem, mislim, isto kao i za Danahera, zašto smo svi čuli, znaš, kao i oni imaju... Dobro, pazi, pogotovo u tim nekim sportovima, košarku da uzmemo. Ti ne možeš u live approachu da naučiš da šutiraš na koš. Znači, možeš da šutaš na koš jebenih 100.000 puta. Imaju one side game-ove, ali to je, da. Razumem da može da se podesati, ne možeš u imaš, mislim, live-u naučiti. Isto, jako je teško. Prosto moraš da ispališ loftu. Znači da je CLA sam vidio, to se koristi u košarci. Koristi su u svim sportovima. Može, jasno. Mislim, taj CLA su zapravo, na primjer, u tim timskim sportovima, to su one igre sa
što oni zovu side games, igre sa strane i sad lupom igraš fudbal 5-3, 5-2, ne znam. Daje ti nešto da više moraš da trčiš, ali opet je, šta je to stvar, šta trener hoće da postigne sa tim. Znaš, kad igraš 3-2 ili 5-2, naravno da je ovoj dvojici teže, morat će više da trče, više da jure loptu, da razmišljaju i sad šta je njemu cilj da postigne tim? Znaš, nije mu sigurno cilj da postigne tim da ne znam, da nauči da, ne znam, ne razumem se u fudbalu. Iskreno, tako da ne, dao sam loš primjer, ne razumem se u taj sport. Nema dobro, da vam primjer iz jiu-jitsu. Ali da, znaš, ali to ti to, kažem opet, side game, daš iz armbara, objasniš im... Polamiš ruku, dok ne polamiš ruku nestaje. Objasniš im, ne znam, raskidanje hvata, princip, da kažem mehaniku kako se hvat raskida, ajde probaj. I onda on proba, ili ima pitanje, kreneš da radiš, opet moraš da pokažeš nešto, ponovo da pokažeš kao zašto je baš ruka kod zgloba, zašto kontrolišeš lakat. Tako gledam, mi smo sjeli. Kako se to razlikuje? Naprimjer, evo naš trening, Niki i ja dosta slično to držimo. Naprimjer, evo sad bilo koja pozicija, passing uzet ćemo. I sad pokažemo iz te neke određene pozicije 3, po meni, ajde sad i ono što smo gledali po mečevima, šta ljudima najviše prolazi, 3 neke high percentage opcije koje su u nekom malom sistemčiću. Znači ti sad napadneš jednu high percentage opciju, on ima neki odgovor na to koji, ako je loš, onda ti samo prođeš. Znači on mora da uradi nešto od tih i sad ti ako uradi jednu stvar koja je dobra, ti imaš, ovo bi bilo dobro da uradiš, a ako uradi nešto drugo, onda možeš sa ove strane da sad, ne znam, ima milion pozicija, ali i sad, kad to pokažemo to se sad izdriluje malo, ljudi probaju da vide da li to može. Moraju da probaju. Ljudi probaju, ne opire se sad, ali nije sad mrtav, ne leži, nego malo se opire i posle toga pokušavamo iz tih pozicija specifik da se odradi, da ovaj se brani stvarno, a da mu ovaj prođe... Kad driluju, mi kažemo i ovom dole... Živi, bukvalno, da. Ne samo radi, nego i šta da radi. Mi govorimo... Nemoj samo da ležiš s rukama na grudima ako ti ovaj pasuje, nego frejmuju ovde i ovde. To je najgore, mislim, kažem ja... Što će biti realna neka reakcija, da kažem, u borbi. Ja ništa, zato ja kažem, ja nisam taj skroz ekološki pristup, to je, ne znam, znači, kompleksan je, dosta je kompleksan. Kako ljudi najbolje opcije ikad izvalili tako, sve slučajno, a to je ono... Pogotovo za te sitne pozicije oko leg lokova, kako ti možeš sam da izvališ, koliko treba vremena? Realno, su izvaljivali tako, po mom nekom mišljenju. A čekaj, koliko ti treba vremena, Ali ti si izvalio jednu, on je jednu, ja sam jednu. Skupilo se znanje i onda neki peti kad dođe, on uzme od naš četvorica to što mi izvalio, on sam da izvali sve 4, nema šanse. To jeste moja neka suština. Ali zato i jeste fora, zato i tu ljudi mislim da greše jako, zato što misle da ti kao samo pustiš ovog da radi. Kao sam, da shvati, nije knjigu. Ti ga bukvalno namestiš u takvu poziciju da ti čak i da mu ne kažeš, naravno to ne radiš, ali i da mu ne kažeš za leg lock kako funkcioniš, da bi shvatio. Prosto si mu objasnio trebaš da... Prilike će pokušati najbolju opciju, ali opet, više pa ćeš ga naštelovati. Sad, šta opet ja zašto mislim, na primjer, evo sad, to što vi radite, vi hoćete nešto da postignete na tom treningu. Aj sad budimo iskreni, većina trenera dođe, niti razmišlja o tom treningu kao mogu ja to iz glave. Svi mi koji, jer duže treniramo, možemo ljudima pokažemo iz glave. Ono što se kaže, pokaže im bilo šta, oni ne znaju ništa. Dobro. Razumete, to je stvar gdje mislim da taj neki kov starih trenera njima se nikako ne sviđa i što se malo odatle menja, da kažemo, ta neka hijerarhija na treningu. Nije trener sveznajuće biće koje sve zna, nego je malo prešlo vi ste bitni koji ste došli na trening, znaš. To je mnogo su bitniji ljudi koji dolaze na trening. Ne mislim, ako si trener koji ne dozvoljava da mu niko u sali preispita tehniku koju je pokazao, nešto nije u redu s tobom, mislim, to je recimo... I obično su takvi ljudi, i kao i bune i oko toga, ali kažem, ja ne znam, ja zahvaljujući tom Mladenu Jovanoviću, naš kondicioni trener jako dobar,
on mi je dao kao knjige da čitaj, evo ti ovo ako te zanima više i tako sam krenuo i onda mi je bilo kao ok, samo sam malo dublje razumeo to i opet kažem, nisam ekološki trener i dalje gledam tehnike i dalje gledam instrukcionale, borbe. Mi recimo često kad rolamo, mi desi se neke nove stvari koje nismo radnije pokazivali ljudima, što ti kažeš sami, izvalimo nešto. Da, nismo, razumem, da. Nikad nijednu tehniku, ni Kelman, ni ja, disclaimer odmah, ali desi se nešto izvalimo sami, što je bolje od onog što smo pokazivali ljudima, sledeći put kad dođe ta tema, mi to bolje pokazujemo. Naravno. Sad, ovo što mi radimo je tehnički ecological, slažem se. Da, nego sad kažeš da niste ništa izmislili, a malo pre se pokazuje neki obrnuti twister koji... Ja mislim da je... To je neki invento, vrati, iskreno. Pa još obrnuti twister, kako ljudi iz Tempija, razapeće. Ono izgleda jezivo, ja ne znam šta sam uradio, radi. Sigurno radi čim je tapnuo. Ali ne treba pokušavati. Ali ima stvarno, znaš, ono, kad gledaš, ajde sad, malo ću filozofiram, ali, znaš, ono, imaš ono, knowledge about and knowledge of. Ne znam kako bi to baš preveo na srpski, ali, znaš, ono, imaš ljudi koji će, na primjer, jako dobro da ti... Da, ne znam kako preveo, da. Da, iskreno ne znam kako bi preveo na srpski, stvarno. Imaš ljudi koji će sve da urade fantastično na sparingu, ne znam, i da ih pitaš šta si uradio, te vremem pojma. Ne znam prvenstvo, da. Da, aj sad ne pričamo o treningu, on ne zna šta radi, ali on to radi. Snalazi se. Znaš, snalazi se i njemu je to kao top. Sad onda imaš, znaš, ono kao ljudi, ja treniram 10 godina, ja moram da znam sve. Rijetko ko će da ti kaže, ja nemam, znaš, ono kao ja ne znam, prenesem znanje. Znaš, uvijek će neko nešto ti pokaže. I onda ne znam da li ste primetili nekad na trenizima, ono, čak i viši pojasevi. Naprimjer, on radi super tehniku i onda krene nekom belom da pokaže možeš to da uradiš ovako i pokaže mu pogrešno. To je to, znaš, ono. I onda... Da, nisu svi za to definitivno. I sad, zašto ja mislim da se ljudima, znaš, ono kao ne sviđa taj stari kov trenera, znaš, ti dođeš i pitaš ga kao, ali može ovako, ma ne može radi kako sam ti ja pokazao. To je najbolje. Fuck. Mislim, ajde da se složimo da ima efikasnijih načina i manje efikasnih načina. Ima stvari koje nećemo isto raditi definitivno naravno. Nas trojica, zato što on ima 70 kila i niže, on ima 100 kila i više od mene i obojica će različito raditi tehniku. Naravno, ne. Sa mnom. Mislim, ja nemam problem sa reči tehnika, znači uopšte. Nemam problema ni sa drillovanjem, ništa. Ja stvarno nemam nikakvih problema sa tim. Samo ja to koristim više. I jedino šta sam ja zapravo najviše promenio u svom treningu je zapravo komunikacija sa ljudima na treningu. Koja je drugačija. Znaš, mnogo više ima, kažem, mi smo odrasli u tom sistemu, pokažeš, ćutiš, radiš, mnogo više pitanja, razgovora, pogotovo početnicima, ne trudim se da im kažem, ovo ti je najbolji način, zato što onda onako pogreši malo, pomeri ruku drugačije, zaledi se ili tako nešto, to su te neke stvari, zato kažem... Komunikacija, apsolutno, mislim, ona se na treningu priča, diskutuje se. Da. Definitivno sam primetio, isto prošle godine, to baš o čemu priča, ta druga različita komunikacija. Kad odem u inostranstvu, u Kini ili u Turskoj i pokušam ljudima da kažem kako se radi neka tehnika. I oni kažu, kao šta odavde? Ja kažem, pa ne znam, ti hoćeš da ga prevrneš ili hoćeš da ga završiš, ima opcije. I oni su onako skroz bune kao, a ja kao... Očekuju od tebe da im pokažeš tačno jednu opciju. Mislim, ja generalno imam par nekih ljudi koji u klubu, Andrija, da ga pomenemo, on je takav, on je hoću jednu opciju koja radi za sve. Znači, a zašto... To je bukvalno nemoguće. Znači, svaka pozicija, moraš da imaš za to isto, moraš da imaš 3 opcije, bar. On je matematičar, ne znam, iz tog nekog sveta. Na nekom neće ni jedna raditi, mislim. Prvo to, i to je u redu. I to je u redu, to je sasvim u redu. Ali imaš te ljude kao, pa znaš što mi je puno, mislim, generalno jiu-jitsu je haos i svi mi hoćemo da svedemo taj haos na nešto da prepoznamo šta možemo dalje da radimo, ili da njega dovedemo u nedoumicu,
da brani 2, 3, 4 stvari i onda ti izgledaš, jebote, ovo je mi kao, znaš, ono kao vidovit je, tačno znaš šta hoću da uradim. Ne, nisam vidovit, nego otprilike ćeš to da uradiš, pa ću ja da iskoristim, ono. Znači, kad pokažeš nešto početniku, on kaže, ali ti si nam pokazivao ovu tehniku, sad sa ovom, ova ne radi dobro, zato što je ovo kontra za ovo, a što se onda ovo pokazivao? Ja na primjer, baš gledam da ne koristim to kao ovo ti je kontra za ono. Razumemo se, nego baš zbog toga, zašto to početnike, na primjer, baš zbuni. Mislim, zbunjuju ove koji duže treniraju kao, jao sad kontra na kontru, pa kontra na kontru, jer ja to sve trebam da zapamtim. Ne, druže, fuck, samo radi. Znači, ono, zapamti principe i radi. Tako da, ali kažem, najveći problem je nastao oko tog ekološkog pristupa. Ali ti jako često da bi radio nešto, moraš zapravo da pokažeš, heel hookovi, da bi radio odbranu od heel hooka. Ti moraš zapravo ljudima prvo da pokažeš fucking heel hook, da bi oni vežbali odbranu koja ima smisla. Heel hook, ako ne znam. Ne, uzmi nogu. Nešto vrljavo, koja je suština te odbrane? Nikako. Neće raditi svako. To je malo tako Greg. To je nezgodno u jiu-jitsu. Znači, nema šta da objašnjavam tu, samo uzmi jednu nogu i obgrli je s dve. Znači, da bude kao svima jasno, i to je jasno. Ja iskreno, ja to nisam tako shvatio. Sad zamisli ti heel hook objašnjavaš samo rečima. Pa to, ne, ali mora da, on toliko to... Kako bi ti u CLA pristupu, evo, nama dvojici dao da vežbamo heel hook? Recimo ga ne znamo, nikad nismo videli heel hook u životu. Jednostavno, mislim, kažem opet, ali opet bi morao da vam pokažem šta hoću. Mora. Ali bi vam objasnio, ok, moraš da imaš kontrolu nad kukom, kolenom, da kontrolišeš petu, pokažeš kako, mislim, vidi, kontrolisati petu, mogu ja uhvatim petu ovako. Ne znam, znaš, ono, kao da staviš na ručni sat, na zglob ruke, sve to može, ali... Da, to su detalji koje negde moraš da mu pomeneš, ali tako? Naravno, ali ti mu staviš, ok, i šta bi bilo po meni, prvi početak, drži, probaj da kontrolišeš. U ovom gornjem bi najvjerojatnije objasnio na koju stranu ne smije da se okreće, da se ne misije. Ok, za svaki slučaj, ajmo, idemo. I vežbaš, da držiš, samo da kontrolišeš tu poziciju. I onda bi išao, ako hoćemo da uđemo u tu poziciju, zavisi iz koje pozicije, bukvalno bi te prvo, stavio krenuo bi od kraja, pa od kraja ka se vraćao nazad. Od kraja ka nazad. Ali to je to. Sad posle bi, kad bi ti objašnjavao mehaniku, opet bi ja morao da ti pokažem. To je dalje pokazivanje tehnike, mislim. Naravno, ja lično ne znam kako se to drugačije radi. Mogu ja to rečima da objasnim, ok, uzmeš pa rotaciono, pa šta se dešava u zglobu noge. Evo, ja sad zamislim moju grupu, kad bih probao tako da im objasnim, ovo bi bio procenat, uspešnosti. Zato kažem, ja nisam, dosta koristim taj CLA, baš ga dosta koristim, ali dalje ja ljudima tu objasnim, vidi, imaš i sad probaj. Ja i dalje ne znam kako da polonem nečiju nogu, tako da... A to ti ne znaš. CLA. Drugi znaju. Dođi u Win da te naučimo. Drugi znaju, da. To je var, ajde lako. Drugi dobro radi. Kažem, zato kažem, ja nisam, a ta da kažem neka na internetu, to me iskreno ne zanima, podcaste, kažem, opet ljudi nisu... A instrukcionali? Da, gledam ih naravno, brate. Samo, opet kažem, ja mnogo više gledam borbe nego instrukcionale, ali gledam i svakog. Znači, mislim, to mi je ono... Čisto zbog ideja, nekako, kako ja gledam na to, nekako samo ideju da dobiješ šta bi mogao da uradiš bolje iz te pozicije. Ti kad vidiš, jednostavno je... Zašto bi izmišljao toplu vodu, ljudi? Ne, pa već ima, bukvalno rekao, odlično ovo, sad ću ovo da uzmem. To što ću ja drugačije to da dam ljudima, drugačije da vežbaju, kao, kažem, ja volim da krenem od kraja, znači izložim ih problemu, pa ćemo onda da dalje radimo. To je to, znači ništa nešto specijalno kao... Ne, mi znaš, ne uzimamo instrukcionala i sad, a ja gledam instrukcional i dođem na trening i pokazujem redom šta sam... Ali ima ljudi... Ja sam vidio, to je katastrofa. Mi rečemo volimo, mi stalno jedan drugom šaljemo te neke isečke koje nađemo da su zanimljivi, uzmemo ih sa ekstremnom rezervom, dođemo na trening, testiramo ih i ako ima smisla kad ih testiramo, onda ih ubacimo u
Mi to probamo da rolamo, da probamo da završimo nekako tako da mogu. Probamo pod pritiskom i da, mi probamo nas dvojica kao nešto, ok, i onda probaš na 10 belih pojasa, da li će uspeti da uradiš, zapravo, kad se opiru. Druga stvar, ne znam da ste primetili, mislim, možda jeste, kad gledate te instrukcionale i sad oni kažu, ako ne uradiš ovu tehniku bez ovoga, ovo ne radi. I onda isti taj čovjek uradi u borbi bez toga i kao, vidiš kako radi, druže, samo. Ima i tih slučajeva, znaš. Baš varijable, mislim. To je to. Tu se slažem sa tom izjavom da oni kad kažu to tehnika ne postoji, to je kao ne postoji precizna tehnika koju svako može uradi na isti način i radi će isto. To slažemo se, ali dobro, vrate, tako kad... Princip će uvijek da postoji, znaš. Zato ja stvarno ne mogu da se bavim toj jezičkim tim barijerama. Ako je pozicija palca dobra i lomiš preko dobro kuka, polomit ćeš. Naravno, vidi, mi jezik koristimo za komunikaciju, naravno da ću ga koristiti, znaš, isto, ne znam, koliko vam se puta desilo da gledate nešto i dođete na trening i izvedete. Znaš, samo si ga gledao, nisi ga nikad probao, mislim, to je sad, skoro, vizualizacija, pa to, vizualizacija, znaš, ne znam, znaš, ja na primjer volim da gledam dosta rvanje, znaš, NCAA pogotovo. A dobro, to opet zahtjeva određen nivo, ti si ipak on sportu. Ne, naravno, znaš, ali ne znam, nikad ništa nisam uradio i ko krenuš, uradio sam ovo, a samo zašto sam gledao nešto, znaš. Dobiješ ideju, neku inaš ako vidiš, ne znam, isto znam kad nam je Micić bio na seminaru, ima ja se ne znam kako se to zove u čišćenju. Šta? Ne znam, unutrašnje mnogo. Ouchi? Da, pokušao sam da se setim judo naziva, ali nisam. Ouchi, da, sve ljubitelji. U životu, bre, to nisam uradio, on pokazuje, znaš, još sam gledao, pa odmah sam izveo, mislim, znaš, probao sam 3 puta i sad kao izvedem ga u sparingu, mislim, to je nemoguće, ali prosto... Znaš da sam ja na takmičenju u Kuli uradio 3 duck undera koja nikad u životu pre toga nisam uradio. Pričali smo o tome, da. Ja sam na takmičenju i slučajno mi se namestio prvi put kao top uradio i u istom meču ponovo uradio još 2 puta. U životu ga nisam probao. Zato ja ne volim, znaš, ti imaš bezbroj teorije učenja, znaš, koristi bre koji hoćeš da koristiš, znaš, nemojmo praviti oko toga bauk, kao sad ću ja da solim nekom pamet, ovo je otkud ja znam da li je ovo najbolje ili nije. Mogu da drilujem. Jeli, ako je nekog... Znaš kad si zadnji put drilovao, ti i kad si trebao da driluješ, izbjegavao si drilovanje. Jeli je neko, ali ako neko high level i pokaže ti, ja stvarno, evo ne znam, skorije što je bilo, Kukolj, nešto sam ga pitao da mi pokaže baš za ovu čigari, sad si me podsjetio. I sad mi pokaže neka 3 pravca za ovu čigari, kako se to baca, kako bi to moglo, iz kojih pozicija i tako. I na to je bilo za vreme open meta. I ja sam sljedeću borbu samo uzeo to i uradio. Znači, nekako je, mislim, ja radio sam to i pre, nego, znaš, kad ti ne radi zbog nečega, ovo mi ne radi, ne mogu bacim nikoga nauči, i onda ti nekako objasni zašto to i kad to može da radi, i baci. Ti je pokazao najbolje opcije iz njegove perspektive. Iz njegove perspektive. To opet, iako je on super high level judoka, ne znači da su to što ti kažeš... Ali sigurno su bolje rješenja nego moja. I ne znači da i sam Kukolj možda neće dodati nešto na to i popraviti. Mislim, to ima isto kao Rafael Nadal, kad su ga pitali za backhand ili po čemu je već poznat, nemam pojma, pa kao nijedan nije isti, zato što loptica će odskoči ovako, ja ću ruku ovako, mislim, okej, možemo da pričamo o tome, ali ja ne volim, kažem, nešto pretjerano da... Dobro, ti opet pokazuješ najbolje opcije iz tvoje perspektive u tom trenutku. Kada zadaješ ljudima... Da, mislim, vidi, ja im kažem kao, ljudi, evo, ovo je, jer, gledaj, znači ti da bi pokazao neki koncept nešto, kako nešto radi, znaš, uzmeš početnika i sad hoće da mu objasniš otvoreni guard passing, tog otvorenog garda. Okej, znači mi znamo da moramo da prođemo, jako ti kažem, znaš sad ti njemu trebaš da prođeš stopala, kolena, kukove i da ga pinuješ, ili da legneš na njega, grudi na grudi, da ga zadržiš na podu, koliko će to ljudi da shvati? Malo. Znaš, ipak kad mu pokažeš, evo, čim pokazuješ nešto, ti daješ neku ideju o tome. I sad kako će on da reaguje, moj protivnik na to, pa da li ću ja morati da ode malo više levo, malo više desno, ja to ne znam. Da li si otkrio, pričali smo o tome skoro, baš kako, kada na treningu imaš i viši nivo i niži, kako prilagoditi sad tehniku. To smo pričali o tome i baš smo to Niki i ja komentarisali isto kad smo bili kod tebe na treningu, da ovi niži pojasevi nisu baš razumeli, vidi se da nisu razumeli
opcije. Meni je ono bilo apsolutno sve jasno, ono, neki smo rokali sve vreme i nekom je logično, a ja mislim da oni, ja ne znam, oni su se izgubili. Jeste. Isti problem mi imamo sa našim... Da. Si shvatio neku, si izvalio neku foru. Iskreno nisam, i problem, stvarno je problem. Mix grupe nisu optimalne, definitivno. Ne, evo, definitivno, ako ti hoćeš da uzimaš i da samo imaš što više članova, baš te briga. Znači, možeš lagano da radiš i to ti je ono, uvek su trenzi osrednji, uvek ćeš... Ne bi to... Dobro, nije to dobro. Uključiš štopericu. Posle vremena se frustriraju što ja ne mogu ništa da uradim, što ne napredujem. Jeste. I sad, opet, šta ja ljudima radim, kad već dajem te igre, ne znam, znaš, sad ovi početnici ne znaju heel hook, ovima kažem, vidio da li imaš, ako si već došao do nogu, uzmi, probaj da uradiš taj heel hook, nauči ga posle 100 godina. Znaš, tim da kažem, ajde kao izmiksujem, ali ni to opet nije idealan sistem, zato ćemo sad da odvojimo, da napravimo te, da kažem, grupe gde su samo napredniji, gde je početni, baš je teško. Iskreno, ja nisam našao baš je... Imaš ti neograničen broj termina i sve živo da možda organizuješ ljude po skill levelu, to bi bilo idealno. Ali svi smo ograničeni. Mislim da imamo 2 termina koje onako, jedan termin ne odgovara većini ljudi, jedan termin odgovara i onda sad moraju da budu mix grupe. Znam. Kad pitaju kao u koju grupu dođem kao početnik. Bilo koju. Koja ti odgovara više. Ima početnika i kod njega u grupi i kod mene u grupi. Ima takmičara i kod njega i kod mene. I to je, znam, to je... Nešto najpribližnije što sam ja uspeo kao da rešim to je da krećem sad tehnike svoje, da krećem sa tim nekim tehničkim rešenjima koje su stvarno onako može da razume čovjek koji je došao, bukvalno sad odmah, i da dođem do nekog nivoa gde tu smo se zadržali. I onda lupam sledeći trening se to malo ponovi, pošto njima to izvetri odmah. Malo se ponovi, nešto im je ostalo i onda već dodam i par nekih malo dodatnih rešenja za ove koji su duže tu, da sad ne ispaštaju ni oni. Znaš, jedino tako. Ja ne znam kako bi drugačije uopšte moglo da se... Jedino ima smisla da, na primjer, bude više trenera i onda trener koji može da se posveti. A kako ćeš tako da podeliš grupu na... Znaš šta je meni palo na pamet jedan put? Da sad, kao da držim 2 treninga. Znači sad da odvojim grupu vamu i da njima pokažem neka rešenja i ovi nek pogledaju, ovi koji su advanced malo, i onda da njih pomerim i da njima pokažem dodatno šta oni sami da drilluju. Mislim, da drilluju, da probavaju, kapiraš? Mislim, sad pokušam, vrlo sam oprezan sa rečima svojim, da se vani ne... Ali gledaj, na šta mislim... Zavisi od želje ovih brati što dolaze... Sad sljedeća stvar, ljudi neće da napreduju, odbijaju. Znači, svim stilovima učenja, znači, o čemu god mi pričali o tom, najvažnije je želja. Mislim, da li ti imaš cilj, želju, da napreduješ. Da li imaš cilj? Šta je tvoj cilj? Znači, ako tvoj cilj je ovde da ležeš na ovoj strunjači, cool. Nemoj samo da smetaš. Ali, nemoj ni da se pitaš zašto ne napreduješ. Znaš, to je ono obično kod ljudi što nemaju, znaš, nema nikakav cilj. Zašto dolazim kao da treniraš? Što treniraš? To sam ja primetio kad daješ ovako više ove žive sparinge, ja hoću više da dolazim na trening, zanimljivim u poređenju sa... A tebi je interesantnije, imaš ljudi koji... Sad zašto? Zato što imaš više mogućnosti. Ljudi koji imaju prenaporno to, recimo, i onda ih to... Ali... Šta se dešava? Znači, niko ne priča o tome, znaš, svi kao, treba ovako da se treniramo. Druži, vidi, možda ti budeš najbolji trener. Evo sad, ja garantujem da iz bilo kog kluba u Srbiji uzmeš te koje ništa ne zanima, ali dolaze i dalje na treninge i da ih pošalješ kod Anahera, Grega, ne znam, neće napredovati, prosto neće napredovati. Zašto? Zašto njega suštinski to ne zanima. Kao što je bio onaj na treningu koji dan i pitaš ga što ne sparingu, kaže mrzim.
Da, znaš, onako mrze, mislim, vidi, okej. Dobro, realno. Ajde, znaš, mislim, Nije sve izgovor. pošteno, Vidi, mislim, platio si članarinu. To je u redu, to je u redu. Vidi, Hoćeš da sediš ceo meni je to cool, znaš, ali trening u nemoj, ćošku sedi. šta ja, na primjer, ne volim jako, Nemoj da ometaš i to je to. kada ljudi za sebe utripuju da su mnogo viši nivo nego što jesu. To ne volim. To mi je ono kao, ja treniram 10 godina, ja sam taj nivo. Nisi, druže. Znaš, budi realan. Znači, nisi se trudio, nisi ovo, okej, proveo si ti toliko vremena u sali, ali ti možda provedeš 10 godina gde si zapravo bio samo godinu dana svesno u toj sali. Tako da, mislim ja sam baš obraćao par puta pažnju, više skalme o tome, recimo, imam trening utorak, četvrtak, subotu. I onda obratim pažnju baš ko je dolazio i kad. Imamo ta 3 termina, znači opet se ne vodim seti popis, znači ne vodim popis ljudi, to me ne zanima, nismo sekta, jebe mi se, platio si članarinu, ako hoćeš dođeš, dođi, ako nećeš da. Ali, obratim pažnju, utorak 30 ljudi, četvrtak 20 ljudi, ali samo 15 ovih od utorka. 5 koji nisu bili utorak, a 15 od utorka nije došlo uopšte, subota 10 ljudi koji su došli i utorak i u četvrtak i u subotu, 10 ljudi koji hoće nešto da nauče. Zapravo koji hoće nauče. I ti kad obiđeš, pošto ja radim sistematično dosta. Da, ovo iz četvrtka se spoji s ovim iz utorka, oni ne dođu. Koji nisu došli cele nedelje i dođu sledeći utorak, veze nemaju šta smo, znači, i onda dolazimo u tu situaciju da li njima vredi posvetiti vreme. Znači, i oni dođu, i sad dođe i pitate za neko kao rešenje koje si ti pokazao u subotu i ti si u fazonu, sad ja umjesto da ovom koji je došao sva 3 treninga pokažem dodatno i da nauči nešto, ja sad vraćam na nešto zato što ti nisi došao. Znam. Ali opet, platio članarinu. Moraš da mu se posvetiš. Mislim, i onda se naše vreme rasipa na taj način, mislim, to je dosta... I energija, što je bitnije. To se najviše vidi kod dece. Nevjerovatno, znači, dete koje hoće da, koje voli jiu-jitsu, mislim, sad deca imaju pristup internetu, većina, i ono koji gledaju borbe, ne znam, ti tačno vidiš da napreduje, wow, ekstremno brzo, znači upijaš šta mu pokažeš, upijaš šta slušaš, jer to se kod dece vidi, znači njih boli uvo, oni su sebična jedna bića, šalim se, ali je stvarno, znaš, on će da čačka nos, on će da gleda, ti ga opomeniš, šta? I tako dalje, i sad kod njih se baš vidi, znači, to je taj napredak, kao, pošto opet deca upijaju kao sunđeri, i ono kao vidiš, oskočiti 5 klinaca, nevjerojatno, ali oni su svaki trening tu. Ali stvarno su tu, znači nisu samo fizički tu, nego su... Zapravo treniraju, prate. Oni zapravo treniraju, znaš, onda imaš ove, kako nemaju pojma, znaš, meni se dešava, pošto ja volim djeci, dajem im te igrice, ne znam, i za zagrevanje i mi sve naravno radimo, opet zbog djece moraš radiš neku motoriku, nešto, ali, znaš, dete koje ide mjesec dana i sad ti mu daš, i on kaže, ovo mi prvi put radimo. Znači, ti si mjesec dana mu, na primjer, davao si mu neke igrice single lega, double lega, znaš, i oni tek posle mjesec dana svestan da on prvi put drži jednu nogu. Znači, zamisliti koliko on nije bio na tom treningu. On to radi sve vreme, ali nije tu. Ali nije tu, on će čak i dobro da uradi to. I to nije samo ni dolaziti, to je i za odrasle, mislim. To je isto za odrasle. Možeš ti dolaziti koliko god redovno, ako nisi uključen, džaba. Zato kažem, znaš, možeš ti... Želja za napretkom je zapravo ključna. Ključna, da. Koji god sistem da radiš, ako imaš želju, naćiš način. To ti kažem, znaš, zato ja mislim da to previše to priča oko nekoga trenira, bre, kako ti se trenira i to je to. Grupa moja sad koja se oformila, ajde, to je sad se onako osipaju se pa dođu pa ne dođu, ali ta grupa nekako koja je trenirala zajedno i baš održala, oni nekako svi isto rade. Sad ti u sali kad pogledaš svi će biti slični rolovi, svi imaju ta rešenja koje su, eto, po nama sad koliko smo uspjeli da izvalimo sad. Za decu i... Ne, za odraslu grupu. Za odraslu grupu. Došli do nekih, da kažemo, efikasnih rešenja i svih mogućih pozicija i sad svi rade tako. Sad, kako vreme prolazi, tačno vidiš ko se posvetio i ko je nastavio i da se takmiči i da napreduje. Evo, ne znam, bilo sad neke Taristića smo pomenuli, ne znam, danas smo radili individualno ovde da popravi neke stvari koje je pogrešio sad na ovom meču. Mislim, to je sitno, ali opet iz tih nekih pozicija nije radio to, odmah naštelovo i onda je ostoji na open metu da proba to sve i sad će utorak da dođe opet da proba i onda ćemo opet da odradimo individualno, pa će onda u četvrtak da proba. Mislim, dok ovi sad ostali...
Što je najče, on se to smo pričali, da. On je recimo imao taj mindset da dođe imao na je Open pre, Net, da, da se šiba, mora da pobedi to. Loše, I razgovarao je baš s Kellenom je rekao, vidi, ako hoćeš napreduješ, možda promeniš to. I onda gledaš sad nemaju na Open Netu koji na takmičenju prođe kroz ljude, i pusti ih, proba. Završe ga 5 puta zato što ih je pustio da mu uzmu leđa i ubace RNC i tek onda krenuo da brani jer pokušava da izađe iz deep RNC. Vidi, isto i... Što je super pametan pristup. Mislim, ja i Đoka, prvi put u klubu imam Open Metu i onda sam gledao i to što smo, čak smo jednom komentarisali to. Da, dosta ljudi dolazi da pobedi, mislim, iskreno meni je to onda bačen trening, onako, ako hoćeš da napreduješ, znaš šta treba da radiš, ako hoćeš da pobediš, izađi na to takmičenje na koje se ne prijavljuješ. Pa ne, ali ja generalno ne mogu da radim, ljudi, ne znam šta, mislim, kad dođe, ajde, crni pojas, možda tako nešto, znači, kao da sam dvorska luda, ne znam, krenu kad vide kao, i onda daj sve snage da radim sad s njim. Čekaj, druže, viš da ležim, ne pomeram se, bukvalno, dajem otpor malo i... Kod ovih crnih pojaseva koji su... 30% radim. Polovi. Normalni. Ne, tako competition rounds kad rade ljudi, ja ne veram. Znaš ti, ako si crni pojas i držiš trening, ne znam, meni se dešava recimo u Kulu odemo, držimo im trening tamo, onaj seminar. Iskaču mi se po glavi ljudi. Koji Deki organizuje na bazenu, koji je super koncept i ja držim trening i onda krenem da rolam s ljudima koje ne znam. Bukvalno competition rollovi, plavi, ljubičasti, beli pojas. Ko će te pobede? Ja u fazonu, znaš, mislim... Dobro, najvjerojatnije imaju svesku i upisuju. Super, ako si me pobedio, završio, mislim, ne znam. Da, znam. Mogli smo zapravo da probamo tu poziciju koju sam ti pokazivao i možda da... Sve razumem. Nešto. Kažem, dešavalo mi se čujem kao, pobedio sam ovoga, meni se želeo da mi se prevrne. Ako si ga pobedio, a nije na takmičenju, ne računa se. Ne računa se, tačka. Vrlo prosto. Tačka, jednostavno. Da time zatvorimo tu debatu. Ne, baš smo se smijali kad smo radili tier list za baseball choke, znaš to, mislim, nešto divno vraćano. Ali, brate, lik me uzme i završi. Nogi baseball choke me završi od ozgo. Znaš, iz pozicije. I sad, bit će na storiju. Okačić. Naš, izvinaj. Da, i sad, znaš, kakve veze ima. Znaš, meni to, sad, realno kad bi radio, daš, ne bi to moglo baš. Da, ali kakve veze ima, bukvalno ljudi se toliko opterećuju, mislim, ne radimo... Jeste. Nije mi to najjasnije, ne znam šta s ljudima. Ne znam šta da kažem. Da li da završavamo? Da, ne znam da li ima još nešto... Da li imamo memoriju u telefonu, Ivana već gleda zabranuto. Da, nema šta, prošli smo uglavnom sve, brate. Nadamo se da će uspeti ovaj put. Da. Gajiću, ako nisi bio ti... Ja sam se potrudio. Ti si dao sve od sebe da budeš glasan koliko možeš. Popio jedan koktel, bili smo na dečijem rođendan pre ovoga. Ništa, brzo poravak, ako se vratiš na sparinge, dođi nam ovde malo da rolamo. Da ćemo i kod vas za DJ-a, znači pomerite termin. Pomeramo termin, igračice. Molim te. Red Bull, igračice. Oversized. Plus size. To je to. Ne, mi smo sportici, mi ne pijemo Red Bull. Osim svaki. Ništa, hvala. Hvala vama. Ništa. Vidimo se u sledećoj.